Koliko je časova? Čekajte. 15:01. 15:01. 15:01. 15:01. Zaključujem da je radno vreme isteklo. Komisija konstatuje i potpisuje. Novi termin možete pronaći na internetu, pa ćete moći da... Ja vas molim da mi se predmet... Sada molim vas da mi se rešite, gospodine Čvarkoviću. Regularno. Ja razumem, ali ja vas molim da se ovo može prekovremeno! Kako? Ne može prekovremeno da se radi! Ne, molim vas samo sada... Ja imam nalog ja za prekovremeno! Nemaš nalog za prekovremeno! Ne može prekovremeno! Dobro. Ne može! Šta hoćeš ti? Da ti ja prekovremeno rešimo 2 nedelje do penzije, a? Ja da ti radim prekovremeno! Šta on hoće?